Silvio, pričat ćemo o svim temama o kojima želite da pričamo, da ćaskamo. Moji gosti večerašnji su Miljan Vračević i Ana Spasojević. Ana, mnogima je čudno što se ti nisi našla kao jedna od zvanica na maturinoj svadbi, a najbolja ti je prijateljica bila u zadruzi, pa da te pitam zbog čega? Pa znaš kako, videle smo se mi pre svadbe i znala sam je za svadbu i sve i da se sprema i kad će biti i sve. Ali je bilo prosto ograničen broj ljudi zato što je trebalo da se ide i na jahtu i na ne znam šta još tu već. I bio je ograničen broj ljudi, zato ja nisam bila tu. Bio je baš uzak, kako se kaže? Krug ljudi. Uzak krug ljudi koji su bili tu. Materija i ja smo dobre unutra bile i dobre smo i sad. Evo, one su pozvane, mislim, sad je meni rođendan za dva dana, kod mene na rođendan. Sve smo mi sve to super, ali nisam ja baš taj. Kako ograničen broj nije? Mislim, nisu bile numerice na sedištu. Ti si mogla da dođeš u Crnu Goru i da se pojaviš na svadbi i da odeš kući kao što si svi. Mogla sam, ali bilo je pre toga nešto da je trebalo da se ide na jahtu i da je ograničen broj ljudi. Pa onda ta jahta na kraju nije bila. Sve o svemu sam i ja bila u obavezama nekim tu tada u Beogradu u to vreme, ali ništa to sad ne menja naš odnos. Dobro, ali ima sigurno da je neko otkazao da nije otišao. Evo, znam da ti nabrojim iz glave par osoba. Pa dobro. Znači si ti mogla mesto da... Ja te bi zvala matora. Nije, kaže ograničen broj ljudi, Miljane. Ja te zvala? Nije. Čule smo se, videle smo se. Ja ti nekad dođe na svadbu tog i tog dana pravi svadbu? To ne. Kaže, nije me zvala. Pa dobro, nije. Kakav broj ograničen broj ljudi, niste bili azilanti, pravilaste čamcem, plomanš. Ne, nešto, nije, Miljane, nešto. Pa da se ne udavi neko. Kaže, nije me zvala. Ona je moj drug. Mene nije zvala, ja i dalje poštujem, matora je šmeker, neko s kim sam ja bila, u osnovnom ti si bila prista s njom, možda nije htjela da dođeš kao bivša devojka. Ne, nema to veze s tim, dobro, ja sam i sa Anitom, dobro, pa evo njih dve dolaze kod mene na rođen. Ma evo njih dve dolaze kod mene na rođen, daj ne lupaj, vidi, svadba je nešto drugo, mi se slažeš samo, samo kažeš nije me zvala, a to da ti pričaš gde stajao led, gde stajao DJ Neba, pozdrav za DJ Nebu, ti se sad praviš tehničkim pitanjima ove proslave. Nije me zvala. Dobro, ovo ne bude da mi ja ću tako je. Evo, ja materu volim, nisam bilo sad, nije me zvala. Nije me zvala. Pa naravno. Nekao, znaš, neće jugo uzbrdo lamela, jaš, bila desno, ne drži me ručna, nisi imao kamen da poturim, pa nisam došao. Nije me žena zvala. Kažeš lepo. Nisi se uvredila što te nije pozvao? Pa nisam. Nisam, zato što kažem da sam sedela par dana sa njima pred svadbu, pričale smo o tome, znala sam za nešto to, neke stvari, možda se nešto, možda pre žena nije htjela me pozove, što kažem zbog Anite, ali ne verujem da je to zato što smo skroz... Ama, jedno je sesti na kafu, drugo je zvati svadba, je nešto najdivnije što ti se dešava taj dan. Na venčanje dolaze, kod njih je bila malo svadba drugačija, zbog nije bilo roditelja, zbog druge države, ovoga, onoga običaja, ne ulazim. Ali svi ostali su ti najbliži. Mačioni telefoni, moj brat, je dečko uzeo, zatvorio, znači, radnju i opalio puljole. Ša sa ženom otišao. Drugo je Mačioni, brate, pa oni su godinama prijatelji, mi smo reality drugarice. E, pa onda kažeš, nismo dovoljno. Onda niste drugarice. Onda niste drugarice ako ste reality drugarice. Niste bivše partnerke. Ne, nismo, nemojte da mi ubacujete reči. Ti si rekla ste reality drugarice. Ne da nismo dovoljno dobre. Samo nismo mi neko ko Blade 24 sata napolju. Ko se viđa svaki dan. Ne vidimo se ni sa Tijanom svaki dan. Viđamo se mi napolju. Matara se viđa više s tobom nego sa Mačonijem, jer je više u realityu nego napolju. Pa dobro, ali u realityu smo zajedno, šta će da treba da bežimo jedno drugo. Ili niste toliko dobre drugarice, ili nije to zovu se dobri drugari, zovu se drugari na svadbu. Dobre jesmo, nismo najbolje. I lakše ti je tako. Ovako djelo je kao da se pravdaš. Kaže, ja ću njih zvati. Nisam se uvredila, meni to ne menja, ja ću njih zvati. Pa nisam se uvredila, da sam se uvredila, ne bi one sad bile pozvane kod mene na rođenu. Da, nemoj trašta prodanje, kao mjesta su numerisana. Druže, to je vila, to je dvorište, pa vidi. Ja ću da kažem, ne postoji određeni broj sedišta. Nigde. To je bioskop, to jer vidi, obično ljudi kada prave veselja, kažu, e, brate, jel dolaziš da se potvrdi i hoćeš da spavaš, da ti uzmem smeštaj. I to se sve dogovori. Nego, eto, nisu joj se možda uklapalo, to je kaš nije me zvala. A ne, pa znaš, pa broj, pa vila, pa nije, pa ovo, ispadaš. A znaš šta je najgore, sa Spasovićkom, kada pričate mimo kamere, mimo programa, ovako, i te kako zna da kaže, ni malo ona nije glupa. Čak i ona je namazana, onako, naš, ona od ozdo jagodinka. Zna ona i tekako i da kaže da zavuče. Ona je više brbljala, ona je sedala preko puta mene 9 mjeseci. Svima sve rekla. Miljane, nastavit ćemo, moramo na kratak blok reklama i vraćamo se.